Najvažnije iz protekle nedelje, stabilne cene, dešavanja na svetskim berzama. Tokom protekle nedelje nisu zabeležene značajnije promene u trgovanju novosadske berze, a cene su bile stabilne. Preko berze zaključeno je ugovora za 1250 tona robe, finansijske vrednosti 30.393.000 dinara. Cena kukuruza je tokom nedelje bila na stabilnom nivou. Svi ugovori su zaključeni po jedinstvenoj ceni od 16,80 dinara, odnosno 18,48 dinara po kilogramu sa PDV-om. Usled većeg prometa pšenice slabije kvaliteta, ponderisana cena je zabeležila pad za 0,57% i kilogram je koštao 17,50 dinara, odnosno 19,25 dinara po kilogramu sa PDV-om. Soja je ove nedelje trgovana u cenovnom opsegu od 47 do 47,20 dinara. U Čikagu u odnosu na prethodnu nedelju, pšenica je pojeftinila za 1,85%, a kukuruz je poskupeo za 0,80%. U Budimpešti u odnosu na prethodnu nedelju kukuruz je poskupeo za 0,15%. U Parizu u odnosu na prethodnu nedelju pšenica je pojeftinila za 2,04%, a kukuruz je pojeftinio za 3,66%.